sebi dozvolio. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Dobro. I na kraju vreme, brati. Au, brate, mili, koje... E, C4, jeti. Da vidimo, sicilijanska odbrana, Paulsen, kako vi igrate. Dobro, LD3 mi se sviđa, jeti. Rolovano. I kralj H1 smo se složili. Šta je ovo, sunce ti poljubim. Čak i B3, LB2 mi se sviđa. B3, LB2 mi se sviđa. Dobro, dama je 2. Top D1. Top C1. Razvuci pitu. Au, brate, mili, šta je ovo, sunce ti poljubim. F3. Idemo je D5. Idemo je D5. Da, idemo je D5 da me demontira za sve pare, vrti. Moram G3. Da li znaš, ne znam, gospodine. Nemojte mi zameriti, ne znam, stvarno ne znam. Dobro, moram da se pomerim. Izgrešio sam dosta, priznajem da sam dosta izgrešio. A4, A5. Oće tu pa da se prepakuje. Nije naivan ovaj, pazi da ti kažem. Ovaj uopšte nije naivan, brati. Ja se šalim, zezam, ali ovaj uopšte nije naivan. Ima čovek neke svoje ideje. Ima prijatelju ovaj neke svoje ideje. Visi na B6, ne smem da ga uzmem. Naravno da ne smem da ga uzmem. Pojedem jednom. Pojedem, račistim celu tablet. I izgubljena mi je pozicija. Skakač E4. Jedino skakač E4 da me ne ubije odmah. Pojedem tu. Skakač E4. Slabi sam ovdje. Slabi sam ovdje. Lepo se čovjek prepakovao. Da, slabi sam ovdje. Ne malo, mnogo. Čekaj. Ne skakačem, ne smiješ da mrdneš jer visi top. Ne smiješ, prijatelju, da mrdneš jer ti visi top. Naravno da pretiš što. Kralj G2 da se pomerim iz maske. Možda mogu da držim skakač E3, brat. Bravo, Dene, lal ti vera, Dene. Šta ti previđaš, Dene, koje ti štoseve previđaš. Neverovatno, brat. Neverovatno šta ja dajem ljudima, brat. Elementarne stvari, puzzle, rush, ja dajem ljudima, brat. Katastrofa i kataklizma, brate. Katastrofa, prijatelju moj, i kataklizma. Katastrofa i kataklizma, brate. Neverovatno što ja dajem ljudima. Srećom, pa ovaj, što se kaže, zna neke pozicije, znaš. Sad ću da ga super bolje nego što puno misle. Sad ću da ga demontiram za sve pare. Skakač F6, sunce ti poljubim. Ovdje, ako ga ne demontiram, ja ne znam gde ću. Možda skakač E2, eto. Skakač E2, vidi ovo ludilo, brate. Vidi ovo ludilo od pozicije. Vidi ovo ludilo od pozicije. Skakač F6. Ga matiram ovde za sve pare, brate. Šta je ovo, sunce ti poljubim. Pa je dama G4. Pa dobro. Pa je šak da ti dam jedan, brate. Vidi kakva ludačka pozicija, sunce ti poljubim. Vidi kakva ludačka pozicija, sunce ti poljubim, brate. De visi cela tabla pre podne, brate. Tako je, zemljače, daj mi neku šansu, sunce ti poljubim. Tako je, sad, samo jedan šah da ti dam i kraj partije. Jedan šah će da primiš, prijatelju, pa makar plafon padao. Jedan da primiš pre podne. Da sam te sreo ranije malo, šah, au, brate mili, gde ćeš, sunce ti poljubim, gde ćeš, brate, da vidimo gde ćeš, brate. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, ajde, lepotica grada, brate.